Ej, devojke, kako je ovo invazija? Trebalo bi da imate lekciju sada. Videli smo Miša na času muzike. Kako da pevamo tamo? Nikad nisam mislila da bi neki miš mogao da utiče na moju karijeru. Anđela, smiri se. Uskoro stiže sanitarna i oni će to rešiti. Ništa ti neće smetati za tvoju karijeru. Viči besplatna kafa, kao u McDonald'su. Hajde, Mel. Okej. Dakle, moj radni dan će biti propraćen ovim vikanjem, stvarno. Izgleda da da. Izvini, moramo da probamo. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pogledaj fotografiju koju sam našla. Tako si mali. Mali? Da, potpuno sam go. Oh, mama. Vreme za nove izazove. Ne, čoveče, danas nema izazova, već sam iscrpljen. Ali vreme je za nove izazove, Flex. Zdravo, prima. Šta si naumio? Jel plešaš? Koreografija je još teža od sporta. Skinuo si hulahopke. Jer hulahopke u koreografiji izgledaju neozbiljno. A kakve su tvoje rap aktivnosti? Pa ide. Ovi pevači stalno zavijaju ispod prozora, a ja nikako ne mogu da se koncentrišem na tekst. Žao mi je, brate. Hej, momci, šta radite? Da, Zdravo. Kako se osjećate posle časa? zaista smo uživali. Vidim radost na tvom licu. Slušajte, kako vam zvuči da odemo u kafić? Ja sam za. Pa ti idi, a ja ću po svemu sudeći kasnije puzati, jer izgleda više neću moći da hodam. Okej, zdravo. Ćao. Idemo. Čuvaj se. Okej, ćao. Pridruži se izazovu. O, bot, prestani. Ovo mi više nije relevantno, osim što mi možeš naći nove noge. Veruj mi, Flex. Pa šta imaš tamo? Treba mi tvoja saglasnost. Recimo da se slažem. Šta je tu izazov? Provedite noć na času muzike. Šta? Neću to učiniti. Prvo postoje miševi, a drugo... Postoje miševi. Ako ne završiš izazov, bit će posledica. Da. Ne brini, hodat ću sa gasnim sprejom i gledati pod noge. Moja glava će mi eksplodirati. Naravno, to je metaforički, to nije moguće zapravo. Nikad nisam mislio da ću ovo reći, ali teško mogu da podnesem ovaj koncert. Zen, možeš li da mi napraviš nešto hladno i osvežavajuće? Jedan trenutak. Wow. Ohoho, da li ste dobili svi masovnu poštu? Tablete protiv bolovna na popustu. Ne znam kome si uništio život, ali pogledaj ovo. Šta? Pogledaj, mali fleksi. Čekaj. Ko ti je ovo poslao? Pa nepoznat broj. To je neka šala. Da, moram da idem da udahnem. O, Bože! Moj Bože, ko je to uradio? A, pa naravno, Volt. Pa, nismo još sigurni, ali nema ko drugi to da uradi. Ovo je zdrava, zamisli. Molim vas, smirite se. Šta, tvoj prijatelj više nije tako cool? Zažalit ćeš, razumeš? Da, mislite da je ovo Volt poslao? A Kopi ima i drugih neprijatelja. Neko je poslao i Voltu. Ćao, srećno na putu do cringe-a. Izvini, cringe. Hajde da ga potražimo. Poželite sebi sreću. Da. Ako nije Volt, ko je? Nemam pojma. Mel, ako dobijete poruku, nemojte je otvarati, molim vas. Ne otvarajte je. Izvini, već smo otvorili. Da li znaš ko je ovo mogao da uradi? Nemam pojma. Čoveče, moramo na čas. Veruj mi, sve će to ljudi da zaborave. Da. Da, ova poruka sve će proširila po celoj dadal umetnosti. Znaš, ja nekako želim da idem na čas, pa mi se tamo svi smeju. Idite bez mene. Čuvaj se, ako treba nešto zovi. Sve će biti u redu. Zovi. Šta se dođevalo dešava sa tobom? Flex.
Okej, čekaj. Bot? Da, Flex. Šta znaš o tome da je poruka moje mame bila svuda po Daddle Artu? Znam da je broj kontakata 302 osobe. A kako ti to znaš? Zato što sam poslao poruke. Da li si ti lud? Zašto? Morao sam, odbio si da dovršiš izazov. Nije me briga za tvoja pravila. Ne moram nikome ništa da radim. Nema završenih izazova. Završio sam. Brišem te, glupi bot. Ne mogu biti izbrisan. Naći ću način. Zdravo. Zbogom. Zbogom. Završite izazov i svi će ga zaboraviti. Kako si ušao u moj sat? Da li se šališ na moj račun? A prosto mogu ti pisati i ovde. Da li je ovo neka vrsta pobune mašina? Završi izazov i bit ćeš dobro. Gde su svi pevači? Da, imaju slobodno vreme u svom rasporedu. Nikada nisam toliko uživao u tišini. Hoćeš li sok? Oj, da. Inače, sok će te razveseliti. Vidim da si zbog nečega uznemiren. Je li sve u redu? Hvala. Ma, da, imam neki problem. Kako razumem, govorimo o ropstvu kao zatvoru duše. Da, baš kao u ropstvu. Znaš, Flex, neću da ti ulazim u dušu, ali jedno ću ti reći. Ponekad, da bi se osjećao slobodno, moraš da se predaš. Na kraju krajeva, niti ropstvo su brojene koliko i samo čovečanstvo. Možda si u pravu. Hvala ti. Ništa. Jesi li video Lil? Verovatno je na času repa. Aha, razumem. Hvala, idem da ga nađem. Okej. I da, to je bio tako, da. Lil, svuda te tražim. Zašto sediš ovde? Ovde je miš. Nije me briga. Ovo je jedino mesto gde mogu na miru da pišem svoje tekstove. U stvari, tražio sam te od kako su poslali ovaj glupi link i okačili ovo. Je Volt? Ne, ovo je moja noćna mora. Ali mi treba tvoja pomoć. Znaš, uvek sam tu. Reci. Moram večeras da sušunjam u ovu muzičku sobu i da prenoćim ovde. Da li je tebi dobro? Kako ću tačno da pomogne sa slikama? Pa veruj mi, nekako sam počeo da čujem ovu frazu češće nego što bih želeo. Biće nemoguće to učiniti tokom dana. Idemo večeras. Avanture dolaze. Ja sam tu. U redu. Gledaj, vidimo se večeras na ulazu. Ja ću vratiti mamu. Da, gospodine. Idem da se spremim. Da li si sada zadovoljan? Da, Flex, srećno sa izazovom. Tako me je bot gurnuo u maltene zločin. Nemate pojma šta mi se dogodilo. Napišite svoje komentare. Ne zaboravite se pretplatite na kanal i vidimo se u sledećoj epizodi.